I onaj dan izišavši Isus iz kuće sjedeše kraj mora i opet poče učiti kod mora. I kad se skupiše oko njega naroda mnogo i iz svih gradova dolažah u k njemu, tako da mora ući u lađu i sedeti na moru, a narod sav stajaše po bregu, beše na zemlji kraj mora. I on im kaziva mnogo i učaše ih u pričama mnogo i govoraše im u nauci svojoj i kaza u priči. Slušajte, gle, izađe sejač da seje seme svoje. I kad sejaše, dogodi se da jedna zrna paduše kraj puta i pogazi se. I dođeše ptice nebeske i pozobaše ih. A druga paduše na kamenita mesta gde ne beše mnogo zemlje. I odmah iznikavši osuši se, jer ne beše u dubinu zemlje, jer nemaše vlage. A kad obasja sunce, povenuše i budući da nemahu korena, posahnuše. A druga paduše u trnje, i naraste trnje i podavi ih i ne donese rod. A druga padoše na zemlju dobru, i iznikavši donošahu rod koji je napredovao i rastao i donosio jedno po 100, a jedno po 60, a jedno po 30. Govoreći ovo povika. Ko ima uši da čuje, neka čuje. I pristupivši njegovi učenici kad osta sam, zapitaše ga koji behu s njim i sa dvanaestoricom za ovu priču. Zašto im govoriš o ovim pričama? Šta znači priča ova? A on, odgovarajući, reče im. Vama je dano da znate tajne carstva nebeskog, a onima napolju, ostalima, sve u pričama biva. Njima nije dano, jer ko ima, daće mu se i preteći će mu, a koji nema, uzet će mu se i ono što ima. Zato im govorim u pričama, jer očima gledajući ne vide, i ušima čujući ne čuju niti razumeju da se kako ne obrate i da im se ne oproste gresi, izbiva se na njima proroštvo Isaino koje govori ušima ćete čuti i nećete razumeti i očima ćete gledati i nećete videti jer je odrvenilo srce ovih ljudi i ušima teško čuju i oči su svoje zatvorili da kako ne vide očima i ušima ne čuju i srcem ne razumeju i ne obrate se da ih iscelim. A blago vašim očima što vide i ušima što čuju, jer vam kažem zaista da su mnogi proroci i pravednici želeli videti šta vi vidite i ne videše, i čuti šta vi čujete i ne čuše. Zar ne razumete ovu priču? A kako ćete sve priče razumeti? Vi pak čujte priču o sejaču. Priča ovo znači. Sejač reč seje, seme je reč Božja, a koje je kraj puta, to su oni koji slušaju gde se seje reč svakome koji sluša reč o carstvu i ne razume. A kad je čuju, odmah dođe Sotona i otme reč posejanu u srcima njihovim, da ne veruju i da se ne spasu. To je oko puta posejano. A koje je na kamenu posejano, to su oni koji kad čuju reč i odmah s radosti primaju reč, ali nema korena u sebi, nego je nepostojan, koji za neko vreme veruju, pa kad bude do nevolje ili ga potaraju reč i radi, kad dođe vreme kušanja, odmah udari natrag. A ono posejano u trnju, koje u trnje pade, to je koji sluša reč i otišavši od brige ovoga sveta i prevara bogatstva i ostale slasti ovog života, uđu i zaguše reč i rod ne sazri i bez roda ostane. A posejano na dobroj zemlji, to je koji sluša reč i prima i razume i u dobrom i čistom srcu drže, koji dakle i rod donose u trpljenju i donosi rod jedan po 100, jedan po 60 i jedan po 30. Ovo govoreći povika. Ko ima uši da čuje, neka čuje. I govoraše im. E da li se sveća užiže da se metne pod sud ili pod odar, a ne da se na svećnjak metne? Niko pak sveće ne poklapa sudom kad je zapali, niti meće pod odar, nego je metne na svećnjak da vide svetlost koju ulaze. Jer nema ništa tajno što neće biti javno, niti ima šta sakriveno što se neće doznati i izaći na videlo.
ako ima ko uši da čuje, neka čuje. I govoraše im. Pamtite šta čujete. Kakvom merom merite, onakvom će vam se meriti. I dometnut će se vama koji slušate. Gledajte dakle kako slušate. Jer ko ima, daće mu se, a ko nema, uzet će se od njega i ono što misli da ima. I govoraše im. Tako je carstvo Božje kao čovjek koji baci seme u zemlju i spava i ustaje noću i danju. I seme niče i raste, da ne zna on, jer zemlja sama od sebe najpre donese travu, potom klas, a onda ispuni pšenicu u klasu, a kad sazre rod, odmah pošalje srp, jer nasta žetva.